Virus se dosta promenio i to je njegova karakteristika da se menja. Stealth sojevi su napravili da vakcina skoro uopšte nije delovala. Oni su se brzo širili, ali opet nisu dali težu kliničku formu. Ja mislim da je najbitnija stvar da čovjek ako se razboli da bude to 5 do 7 dana neke kijavice i temperature da bude posle toga zdrav. Eto, a da ne dobije upalu pluća, to nam je najbitnije.